Bilo jednom davno. Dete pritrčava. Bacaju se oko vrata i počinje da je moli. Ama, pričaj mi priču. Priču o svojoj zemlji. Priču o šumama, kišama, rekama. Slušaj. Sve to bilo jednom davno u zemlji koje više nema. U mojoj zemlji. Dharanimandala. U samom središtu zemlje, gde se mleko i zeleniš kuvaju i pravi se gina, gde kad se slatko izlije na palmin list i poliže, uplašena krava u štali vikne muuu. Napolju neprekidno su padale kiše. Sevale su munje, tu, u detetovim očima, između priče i sećanja. Nema mnogo razlike. U priči možda ima neistinu, a sećanje bi moglo tako da postane. Ova zemlja, zemlja, žena, nije tek ova ili ona zemlja. Šta to znači? Ne možeš je uzeti zdravo za gotovo. Uzet će te u naručje, priviti uza se, nežno ljuljati. Hranit će te svojim plodovima, onima koji će te zasititi. Tu, voda će izvirati neprestano, poput eliksira, puneći rupe, jaruge, potoke. U njenim rekama bleskaju zlatne ribice, poput dijamanata, dragog kamenja. Njihove crvene i žute boje mešaju se s plavetnilom. Ribe u razmetljivoj igri. Detetove su oči sanjive, da li je već saspao? Između priče i sna nema neke razlike. Oba su ukorenjene u laži. Nekog poput nje, to su čekali. Njene šume i gore, posečene, raščinjene. Onda ju je neko istetovirao katranom i odenuo. Sunce koje je ljubilo njeno ustalo se na čelo, sad je samo priča. Sunčeva jarka žega pogađa centar, raseca glavu. Miris njenog zelenila, svežina njenog povetarca, hladnoća njenih reka. Sve je to sad samo sećanje. Dete se prevrće. U snu više ne čuje priču zemljinog sećanja.